Izgleda da je stanovnik imanja u Šimunovcima malo preozbiljno shvatio svoje učešće, a raskrinkali su ga Kačavenda i Đedović. Miroslava Pržulja više niko ne može posmatrati kao takmičara rijalitija, već kao inventar Bele kuće. Čovjek koji nijednu sezonu nikada nije preskočio zaista zaslužuje da dobije neku počasnu titulu. Nići boravak u Beloj kući prija, izuzetno je vitalan i pre svega aktivan, samo što nekada te aktivnosti prevrše granice normale, kao što je to i sada bio slučaj. Naime, Marko Đedović i Milena Kačavenda razgovarali su neobavezno, te je kuma tada otkrila da sa lepim Mići, tako reći, zaneo malo više. Sve bi bilo okej da je malo suptilnije, ovo je katastrofa, majke mi. Šta, pevačici, rekao je Marko. Da, pevačici, htela je da dođe sa tobom da razgovara, pa je ne znam ko rekao da si budala, a htela je da dođe da ti se žali, zato je pala u sevdah, rekla mu je Milena. Zato što je Mića preti, rekao je Marko. Da, nešto kao fazonu, nemoj da me zapamtiš ti, ovo je reality, nemoj da se mešaš, rekla je Milena. Šta čovek radi, majko sveta, rekao je Đedović.